je, danas smo tu za vas sa novim videom i za danas sam vam pripremila Get Your Free Coin, mislim da se zove tag. Kada sam snimala tag, rekli ste mi da mi je jako zanimljivo i da češće snimam tako odgovaranja na neka pitanja, pa sam ja odlučila da Jovan i ja to snimimo zajedno. Isto mi je obavezno u komentarima ispod ovog videa postavljajte pitanja da Jovan i ja zajedno snimimo Q&A, pošto mislim da nikada nismo zajedno Q&A, samo smo radili ono kao sister tag. Danas imamo pojačanje. Četvora nas je. Kako ti bić, i Nora, oboje su pospani jer žele da... Malo ću da gledam u telefon, malo u Timija, malo i gužva, ali dobro, snaći ćemo se. Uglavnom, ovaj tag mi je delovao interesantno zato što ima neka malo čudnija i nesakidašnja pitanja, da tako kažem. Ja inače volim čudne stvari. I samo ako čujete neku buku, to je kod komšije neki usisivač, guše, ne znam šta radi. Ne znam, nešto se čuje, tako da... Ceo dan i čekali smo i neće, ono, nadamo se da će prestati svakog trenutka, ali nadam se da nećete mi da čujete, ali dobro. Prvo pitanje, ko je to nadimak kojim te samo tvoja porodica zove? Pa mene samo Tanja zove po nadimcima, ima ih milion, ali bukvalno milion. Bukvalno kroz godine kako je ona rasla, ja sam imala inspiraciju za sve više i više nadimaka koji su sve gori i gori. Šalim se, zvala sam je Pukica, Biba, Jolanda, Jolly, Duca, sad je Duca, najviše Duca sa evolucijom ka Đuca, ali ne znam zašto i da me pitate odakle mi taj nadimak, nemam pojma, prosto sam lupila zato što ja volim osobama, tj. Da, i ti mi joj Nori lupetam nadimke, tako da lupetam svima koga baš volim, njemu lupetam nadimke. A ja Tanju zovem, mislim ja nisam toliko kreativna po tom pitanju, ali poslednje vrijeme da zovem Tanjislavka. I to na sred ulice se prodala zove. Tanjislavka. Ili Tanjuška ili Tanjiška mi nekako slađe, tako da uglavnom Tanjiška. Jedino što može bude da se nadovežem na ovo pitanje, da je čudno, na primjer neki fun fact, to je da mene u porodici niko, znači mama, tata, sestra, rodbina, niko ne zove Tatjana. Nikad. Čak nikad su ljudi. Bukvalno nikad. Meni ljudi to ne veruje. Kao makar kad su ljudi rekao ne, nikad. Tako da kad god mene neko pozove imenom, meni je to jako čudno. Zato što nisam navikla. Ili je neko ko ti nije baš upoznao ili ono službeno. Ba, to ili ne, da, ili neko me ono prosto zove Tatjana. Mislim, uglavnom svi prebace na Tanje zato što im je lakše. Nemam ja problem da oni mene tako zove, samo mi je čudno. Nekako kao, a to sam ja. Koja je tvoja čudna navika? Jovanina čudna navika, to odmah znam. Da. Kada neka sitnica ne stoji kako ja to želim da bude, znači ako zavesa nije skroz do kraja navučena, ako skroz u zid, ako... A nju to frustrira. Da, mene to, ja ne mogu da se smirim kada to vidim, dok to ne pomerim, namestim, ja ne mogu da se smirim. A što ja nas ne gledamo na primjer film i ona samo jedno. Tanja namesti fioku. Jako, šta? Koju je fioku? Ne stoji lepa fioka, ali bukvalno ona ne može da se smiri dok to ne stoji na mesto, znači baš je ono... Baš je friki po tom pitanju. Ili, da, ili stolica onako da je nameštena, da je sveska jedna kriva. A pogotovo meni čudno, zato što Jovana nije inače uredna. Mislim, uredna je, normalna je, prosto nije ona da stalno čisti, sređuje, daleko od toga. Znači, smetaju stolica kako stoji, a na primjer sa druge strane će odlupom biti majica prevrnuta na opačke i to uopšte nije problem što ta majica tako leži, pitaj Boga gde. Ali, šali se, ali bitno kako stoji zavesa, na primjer, tako da to je jako čudno. A ja nešto, ne znam. Pa ja znam kad, mislim, ono, Tanja sad ne gleda televizor toliko, ali da kad smo bile kod mene i kad smo nešto gledale, ja sam pojačala lupom na 23 i ona kao, ne može ili 20 ili 25. Da, to jeste, to jeste to. Ili, na primjer, volim da spavam u hladnom. Obično ljudi vole tipa da im je samo hladan jastuk, ja volim da mi je hladno u sobi dok spavam, ne znam zbog čega, lepše mi je, nekako se osjećam ušuškano. Zašto mi je uvijek vruće, onda volim da sam u hladan pa da se pokrim i onda mi bude taman, ali to je ljudima obično malo čudno jer svi vole da spavaju obično u toplom. Sljedeće pitanje je da li imaš neke čudne fobije? Da. Pa nas dve to imamo obe, ono za ogradicu. Znači ako je ograda, na primjer, dole ima ovako, kažem kao otvor. Ako je ograda niska, niža, i ako ima otvor, da kažem nije skroz do poda, onda se plašimo da će nešto da nam ispadne ili da ćemo mi da proklizamo kroz to, iako nam postoji teoretska šansa sve i da padnemo. To je zato što sam shvatila ono, mislim, skoro. Da se baš plašim visine. Ali ja se ne plašim visine, ali me je to nekako creepy. A kad je skroz onako do dole ili betonsko, ništa mi nije problem, kogod je visina.
Ja imam jednu, mislim, kako sam starija, uspevam to malo bolje da obuzdavam. Kada, na primjer, iz česme kaplje voda, nakon, znači vi ugasite vodu, ali ostane onako da curi, nebitno, to su kapi, ali ja sam u stanju tako da se istripujem i takav napad panike da dobijem kao da će poplava da nastane, neće, ali ja se ne plašim vode inače sve, ali toga se plašim zašto ne može da se kontroliše. Ili, na primjer, sad sam se setila skoro kad smo šetale, ima sada na sred bloka česma, ono u 45. Dobro. Kad se pokvarila, kad išao mlaz, bukvalno rekla si da ne može da se ugasi, sam bila u foru, sklanjamo se odavde, molim te, zato što, ne znam, mene prosto nervira me da tako voda ne može da se iskontroliše, ne znam zbog čega, ili kad je manje, znači kapljice su samo, ali mene to jako frustrira. Sad kad sam starija, ne, znači samo, na primjer, to čujem i samo se sklonim, stajem na ulici. Svi ili oći dole. Samo to čujem, na primjer, isklonim se, a pre je bilo dođem u sobu, bukvalno mogu se smirim, onda opet dođem, gledam dalje i tako. Sad bi ti. Ne, ti mi se ljuti. Nemoj ti mi da se ljutiš, budi dobar čovječe. Pobježa nam moram. Pesma koju tajno voliš da slušaš kada si sama. A to i nema. Jovana i ja se nekada zezamo sa narodnjacima, zato što one okorele narodnjake baš ne slušamo. Mislim, ja možda, tipa, ako izađem u kafanu ili tako negde. Ali i onda se zezamo za Đanija. Ne znam zašto, ali Đanija nam je postao ono kao inside joke. Da. I stalno se zezamo za Đanija. I onda, da. Ono, da li slučiš, neću da vam pevam stvarno. Ali za tu pesmu se baš zezamo. Zato što mi je Tanja puštala, ja sam je pitala za Đanija, sam bila fuzonu zašto su... Ono, one slike po Instagramu i forice kao s njim, ja ne znam nijednu njegovu pesmu. I Tanja kao, ne znaš, i onda mi je puštala onu playlistu bukvalno i to mi je ostalo onako upečatljiva sa tom dunjom, pa sam je zato zapamtila. Ali tako da se Jovana i ja zezamo. Naprimjer, imamo i Miljacku zato što tata voli tu pesmu ili tako nešto, baš uzmo se zezamo. Šta te najviše nervira kod ljudi? Puno toga. Mene, mene nervira kada ljudi osuđuju. Na osnovu, na osnovu izgleda, na osnovu boje kože, nacionalnosti, čega god, mrzim vere, znači mrzim to, to je toliko izraženo, mene to toliko nervira, ne znam, baš mi to smeta. Ili lupam, ako devojka sad ima, ne znam, zelenu kosu, odmah sam nešto nije u redu, znači to osuđivanje tako, to, znači, ne mogu da smislim bukvalno. I mene mnogo nervira kada je neko dobar s nekim samo iz neke koristi. Da. Znači, to mi je toliko ružno, nije mi ni ružno, to mi je odvratno. Kada se neko druži s nekim iz neke koristi i kada... Pa koristo ljubi. Pa da, i ono, kada se neko onako folira. Da. Baš mi je to. Koja je jedna od tvojih nervoznih navika? Ja kad sam nervozna, samo divljam po kući i deram se na sve. Ja kad sam nervozna, ali šta kao radiš, ja stvarno volim nešto da čačkam, na rukvicu, masku od telefona, šta god da mi padne, a to je vučem iz detinjstva, kad sam bila mala, sećam se, sam čupkala listiće žive ograde one i isto. Ti mi prije. I ja sam isto to radila do bukvalno pola godine. Do pre pola godine sam isto to radila. Znači, to, ali ono nije da grickamo nokte, ti voliš da guliš lak. To stalno radim i čupam zanoktice, a inače ovako isto, ja posebno kad učim moram nešto da čačkam, po rukama nešto moram jer prosto nema mira i tako sam čačkala masku od telefona, imala sam pare i ispale su mi, da sam onda prestala da čačkam masku. Nekad kad učim stavim olovku usta, mislim hemijsku samo je stavim usta, ne znam zbog čega. Nekad, ali i to kući, ne radim to ovako u javnosti. Na kojoj strani kreveta spavaš? Lijevoj. Cijelog života sam spavala na levoj strani kreveta i uvod spavam na levoj strani. Ja kako kad? Prije sam spavala stalno na desnoj, ali kad sam uradila piercing onda nisam mogla baš dugo da spavam, pa sam spavala na levoj, a sad kako kad? Nekad zaspavim na spavanju. Ja, ili na leđima ili na levoj strani. Baš minim, kako kad. Koja je bila tvoja prva plišana igračka i koje je njeno ime? Možda, ja mislim, mišljena. Ne znam. To je bio ovako mali plišani miš i drži ovako jašku. Miško i Daniel, da. Da, ali ono sada kad se ja ne znam koja je moja prva plišana igračka. Sad, da, ja mislim, ne znam dosta prva, se ali ovo je da znam da sam mu dala ime. Da, imala sam Medu jednog teget koji je bio moj muž. Ja sam bila jako bolesna kao mala. Ja sam imala muža, paju patka, a čerka mi je bila medveljica. Ali njega se onako baš sećam. Da sam imala i sećam se lutke kao bebe, da sam je nazvala Marina po sestri od tetke,
Ali ovaj, baš prva plišana igračka, ne znam. Baš ne znam. Znam, na primjer, znam i dan danas imam jastučić iz kreveca, iz posteljine, kao ljubičasti sa mišićima u obliku srca, ali baš prva plišana igračka, to ne znam. Ja ne znam prvo, ali taj Mišunja sam ga zvala. Se sjećam da sam mu dala ime, pa sam poslije imala pingvinku, pa sam imala tu malu. Imala si i onu medvedicu. Ono iz Evona što je bila kao u suknici, kao balerina. Da, tako da imala sam imala. Ono, ali tog Miša se sjećam da je bio ono baš kad sam bila mala, tako da Mišunja. Koje je to bio ti pravilo ko uvek kao predlažeš drugima, a ti ga se ne pridržavaš uvek? Meni je primer. Ja često zaboravim da stavim primer i trudim se, ali obično ga zaboravim. Wow. Ili, na primjer, nikad ne uvijem trepavice. To svima kažem da uvijem trepavice, zašto, mada moje prirodne trepavice idu na gore, pa vjerojatno zbog toga nemam potrebu, ali nikad ne uvijem trepavice. Jo, iskreno ne znam, mislim. Ili za nokte, ili nešto imaš? Pa ne, mislim, ono, ne savjetujem nikoga po tom pitanju. Pa, možda to... Ne znam, stvarno. Da, mislim, ono, ne savjetujem drugima, ali ono, sam u fazonu kad mi drugarica kaže da ima suva usta, ja sam u fazonu, pa maži labelo, a ja nikad ne mažem usta, i uvek su mi suva, i sad posebno... Ajma, 800.000 labela. Da, i sad posebno kad imam protezu, nekako mi se kače, mislim, nekad se desi, i ono, baš mi ispucaju, ali ja nemam naviku da mažem usta. Ja stalno opominjem za to, ali nadam se ću nekad uspjeti u tom opominjenju. Da li imaš neke čudne veštine kome što uradiš sa svojim timom? Da. Ja nemam. Ja znam. Sad ovo ljudima uglavnom ili odvratno ili jako cool mogu da savijem prste. Ja nadam se da vidite. Evo. Znači ona kao da nema zglobove. Evo. Ja zezam da može neki horror, u nekom horror filmu da glumi bez problema. A umijem joj da savijem oko palac. Sad, to je još jedna moja drugarica, zna? Tako da to znam da nisam jedna. Pileće krilce. Da, ja sam zezam da je to pileće krilce. Evo ovako. I mogu, mislim, ljudima je to uglavnom čudno, sad meni to i nije da mogu oko dosta da stavim palac. Ne mogu jedino da ukrastim oči, mislim, dosta ljudi to ume, ali neko to ne zna. Ali i onu rolnicu od jezika. To. Koja je tvoja omiljena hrana koja je loša za tebe? Ćevapi. A što je onako nešto, sad razmišljam, što najviše volim da jedemo kada odemo, kupimo ili nešto tako? Baš... Picu najčešće jedemo. I mek? Da. Mi to zovemo veliki štir. Da, ono... Big Mac, veliki pomfrit, velika Coca-Cola, Fanta, nebitno. I onda pa su smo stale i tako mi to zovemo veliki štir. Da. I to ali... kažemo, idemo na veliki štir. To tako zovemo. Ali ja kao ja najviše volim ćevapi. Koje piće uvek naručuješ u kafiću? Pa ne idem u kafiće, ali pa uvek pijem Coca-Cola ili sok od jabuke. Ja uglavnom, ako uzimam kafu, što je retko, ili hladanes, ili cappuccino, ili uglavnom uzimam čaj, limonadu ili tako nešto, ili toplu čokoladu, ma sve zavisi, ne znam, nemam ono klasično što uvek uzimam, ja uvek uzmem šta mi prvo dune taj dan. Šta nosiš na sebi dok spavaš? Pidžamu. Ja nisam ono tip da volim da spavam u majicama, u šorcu, volim pidžame, najviše volim, to jest ono što, to je recimo čudno kod mene, ja mrzim pidžame na duge rukave, znači mrzim ih, to jest gornji deo pidžame sa dugim rukavima, i onda ja kupim odvojeno donji deo i onda spavim sa nekim gornjim dijelom koje je na bretele ili na kratke rukave, ali uglavnom na bretele, mrzim gornje dijelove pidžame sa dugim rukavima i jako volim spavati. Ja leti spavam. Ja zimi tako spavam. Ponekad uzmem obično neku majicu na bretele i neki šorčić onako širi, ali inače ovako uvijek spavam u pidžami. Nekako volim baš pidžamu, ne volim da spavam u nečem drugom. I to bi bilo to, nadam se da mi je ovaj video bio zanimljiv. Ako jeste, obavezno ga lajkujte, pišite šta još želite da snimamo zajedno i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!